サーモネット、サーモネット、ねえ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 、Dobra. I danas igramo Clash Royale. Da. Igramo Draft Challenge. Mogli bismo i odmah i da krenemo, pošto ja sad nema da pokazujem da dek kako izgleda nešto, nego igramo Draft Challenge. Onda pravimo dek tamo u igri. A nema tu dekova, to je super. Da. Ajde, ti možda mi invajteš odmah. U, jebote, ovo nešto frame dropa. Draft Challenge. Završava se za jedan dan. Idemo. Ajmo. Friendly. Ajde da... U duše, arena u kojoj igramo je prilično niska, ali dobro. Nema vezi. Jo, ajde, daj mi neku legendarnu, ispoštuj me. Joj, šta je ovo, šta je ovo, ovo što da izaberem? Ajde, uf, ajde ovo ću. Pravit ću ti neki dek. Dobro, dobro. Ja imam, koliko imaš legendarne? Nijedno. Nijedno? Nijedno. Nisam vidio ove tvoje četiri, ali nijedno. Lele. Ja imam dve. Au. Aj, ja mislim da mogu. Ja mislim da mogu da te pocepim. Aj. Ovako krenem. Jo, što mrzim taj... Aj, dobro, ovo će da skinemo polako, ništa tu teško nije. Znaš, otkad ja nisam ovo igrao? Pa, ti ćeš mene da razvijem. Šta, Royal nisi otkad igrao? Da, čovječ. Samo uđem, otvorim čestove i izađem. Hleee. Eh, dobro, ovdje super ide. Da, ti mi već skine. Cool. Eh, to je to. O, šta si mi ti ovo dao? Pa, ne, a ne. A zašto Zobra? Pa nemoj Zobra. Dobro, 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 dobro. Joooo. Mora se branim, čovječe, šta ti je? E, ovdje. Ne, pa zašto? E, vrti hoći. Ne, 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 ne. Ma dosta health, a? GG. Malo je fao. Bog, ti me opet razvaljaš i svaki put me razvaljaš. Kad će da dođe taj trenutak? Ako ti sad pobedim, ovo je već 4-0 u pobjedama. Evo, čekaj, ovako idemo. Pa opet ovako. I sad ću da baci ovdje kroz turči. Kako se prezove to, beš izvijek? Skoro sam zaboravio. Ko je? A? Ko je? Ovo što baciš ovaj grob jebote, nema kako sam zaboravio, kako zove karta. Tombstone, Tombstone. Ma ne vredi ni da se borim protiv ovog. Ma nema šansa. Ej, idemo. Jedan, ja mislim da je jedan hit dobro, možda nije. Nije, nije. A, ne! Dobro, držimo se, 26 health-a. Dobre. Jao. Ajmo ovako. I ovde. I ovo, brzo, brzo, brzo. Zaledi ga. I minioni. Ne. Dobre, dobre. Nije što da bacim da napravim kombo, nije nikako kombo. Nema kombo, nije. To je to, to je to. E, pazi desno, minioni ti ruše. Ode, ode. Ne, dve kule zaradom. O, ja tebe ništa uradio nisam. Ode. Ajde, da te pustim jednu kulu. Ma ne, slobodno me ti oderi 3-0. Samo ako uspiš. U stvari neću da ti pustim, ajde. Ne, uspio si, uspio si. Ipak, ipak se vraća. Uspio si. Ali premalo vremena da se u potpunosti vrati. E, to je to. Znači ovo je četvrta pobjeda zavrano. Dobro, dobro, ja ih ne brojim više. Sad ću ti dam ja neku legendarnu, može? Nemoj, pa mislim, draft challenge, biraj ono što s tebi više odgovara. Ajde, ajde, invajte me. Pa... Aha, ušao sam u training kamp. Evo. Šalim se. Idemo. Uuu, težak izbor. Da, da, izbor je težak. Dobro. Evo ti jedna legendarna, evo, poklanjam ti, jedan gift. Iiii, jao, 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 jao. Jao, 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 šta da uzem sam? Ajde, pet, četiri. Dobro, uzao sam. Loš sam kartu uzao.
Nisam napravio kombinaciju. Hvala ti za Hoga. Ništa. dobar dek si vidio. Oooo, imaš golema. Pa to je bilo za Hoga. Aha. Meni nijedan pušara, odnosno tank nije pao. Ne, pa može ovako. Mogao bi se ovdje odigrati. Ne. Dobro. Ajde ovako, pa može. Bo. Može, ovo je dražesno. Ti me ovdje uništavaš svoje leve strane. Ti ćeš sa Lumberjackom lepo ovdje da mi skineš. Ajde. Ok. Ne. Ne. Kako? Ovdje si dobro napravio kombinaciju sve ono. Pa znam. Nećeš valjda. Jo! Ne, nema šta da bacim! Jo! Nema šta da bacim! Ne. Jo! Jes bilo ovo fino? Nema šta da sada bacim opet. Ne smiješ da mi srušiš. To je to. 700, dobre. I ti si meni srušio kulicu. Idemo. Ajmo ovako. Laganini, nešto da radimo. Ajde ovo, i ovako, i valjda može tako. Dobro, vidim. Ja, ne. Ajde, ubih veštice, ubih vič. Ne. Ovako. I... Nemoj, Miner, nemoj. Dobro. Čuješ se kako ništa nije skinuo skoro. Pa nije. Ajde ovako. Jaaa. Interesantno. Kao da si znao da se bacimala. Oj. Ajmo. Nećemo da damo bre pobedu za ovim bre. Ne. To. Ne, što si ga frizo? Ne, samo ne Miner. Ne. To bre. Ne možeš da me sad pobediš. Sad ne. Sad ne možeš da me pobediš. Pa ne bi bilo fair ovdje da me opet pobediš pa. Možeš Vlado. Sve baci, sve što možeš. Ne! Samo ne to! Ne! Ne! Šest! Šta je ovo? Šest! To! To! Šest ti vidio. Šest ti vidio. Ovo je bilo super. Jeeeeee. Neverovatno. Ovo je neverovatno. Šta misliš, da ćemo još jednu ili je dovoljno ovo? Ej, ovo možda staviš i na početak ono kao... Da. Da gledaju cijelo. Pa ne znam, možemo još jednu da odigramo. Ajde, može. Ja ne mogu da verujem šta je bilo ovo. Stvarno. Ajde. I hoćemo. Ivajte. Evo ga. Šta je ovo sad? Može. Ovo ćemo? Onda možemo, ajde sad za promjenu, odnosno neću, ajde ovo bolje. Iiii... Jo, ne znam koja je ovo karta. Ali sam nabio. Šta, ne znaš koja je karta? Ne znam. Ali sam ti nabio dve tenkare, bit će ti teško. Možda i ja imam dve tenkare, pa znaš šta si mi stavio. Dao si mi legendarnu, hvala Zobra. Pa, bile su dve, pa kao biraj. Ja sam mora da biram. Ajmo odmah neki push da radimo. Edam ovako. Pa to, uzorovati udaras. E, to je, taj vizor, šta je on? Ne znaš kako... Ne. Pa eto vidiš usporava kao baca neki led, ne znam, snake, šta je već. I usporava... karte, to jest trupe. Aha. Pa ne. Vidi Zobra se vraća iz mrtvih, sad će da me stigne, bit će 4-2 u pobjedu. Vraćam se ja lagano, gledaj ti. Ovi furnis ti ne diram nekoga tamo, nek si igra. Vidi ti Zobra. Nema više zebanci koji je. Stiži. Ne, to da udara. Koliko skida ovaj peka čovjek. Ovako.
Oj, ovo sam loše bacio. Ovo si loše. Ode, ode, ode. Ajde, ajde, nešto, nešto, ne znam, moram da preduzim nešto, ne smijem ovo, ne smijem ovako se završi. Ako nastavimo ovako, gotovo, opet ćeš da pobediš. Moramo nešto preduzimo. Dobro. Ok. Nećeš, aaa! Uspeo si. Jedna kula pada. Loš dek si mi dao. A sada će i druga. Loše karte. Ajde, možeš. Držiš se ti, da držiš. Možeš ti hog, ajde, možeš hog. Možeš hog, možeš hog, možeš hog, možeš hog, možeš hog, ne! To. Ne. Vidi koliko, oj, koliko ti skide ovaj. Ajde, samo jedan, skoči. Ne. Ma baš me briga, bre, evo ti. Ja da se više zezu s tobom. Gledaj sad, sad ću se vratim ja iz mrtvih, nema da, više push. Zezu. Ogroman push. Gledaj se. Ogroman push i sve se skidu. Aj se zezu više. Ma beži tamo bre s tem milijonima bre. Šta bre? Wizard ti je živ. Ajde, gledaj. A ti da pazi, lagano mi skidaš, ali skidaš čovječ. Vidi, nemam čime da se brani sad. Tako. Nemam čime da se brani. Tako je. Pa tako je bre, ajde. Tako je. Ne! Ja. Ne! Ne sad, ne sad. Dve tenkare, fuck. Pa to si mi dao, to ti bacam. Ne. Da vidimo da li može. I? Da li vi mogli da se uprostite da kažemo doviđenja ne, sada? Ne, nemoj četiri, to raditi, nemoj to raditi! 1, bum, bum, nisam uspeo! Dobro, sad ćeš. Idemo ovako, zepić. Ne, nemam čime. Nemam čime da se odbranim. To je to. GG. Ček da ti napišem well played. Thank you. Znači, ipak nisi uspao. Ipak si se odbranio. Izvukao sam si to, dosta sam si izvukao. Svaka čast, dobro. Vidi si tu iskustvo. Ali, obećao si mi u prošlom klipu da ćeš da se osvetiš ti meni. Pa, jel nisam one druge razvalio te? Jednom pobedom, a? Zadovoljio si jednom pobedom. Onako gledaš još šta bacava izobra, levo desno, bum, ode sve. Zadovoljio si jednom pobedom, a? Ma da, dosta mi to, polako. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam se svidio, bacite like, subscribe, share i vidimo se u sljedećem. Ćao. Če da prekinemo. Ja mislim da je ekstra klip.